Srećko? E, ovako, uključio sam snimanje. Znači, ide si direktno si u eteru. To se ja pitam. Ajde, znači, snimi, sad snimam kao ovaj, pa da to stavimo malo na YouTube, znači, da malo na taj reći. To skontivo, ne mogu se kapati. Sad vidim, tvrđavo. Vidjam, vidjam. A, vidim toranje. E, toranje vidiš. Jel ti to mene testiraš? No da šta, ovdje jasno snima. Ovdje je mrzlo. Ovdje shvatim. E, imam ja upaljač, ako hoćeš da ti da pošaljem. Loži vatru. Reflektor za osvjetljenje, to je... Da, on je za osvjetljenje. O, ali ti je baterija katastrofa. A, da, da. Ali je slika super. Možda još malko zero da doštelam. Ali to je to. Super. E, sad je super. Znaš kako? Ideš ko onaj ORF, onaj austrijski program. A znaš na kojoj frekvenciji ideš? 15-15. Jer vidimo sada. Evo, čekaj, da vidim. Da, slika je super. Odlična je. Šta si rekao za nje? Ajde, probaj pronaći neku bolju poziciju. Nikako, ništa te ne čujem. Je mogu mobitelom, šta? Snimite ekran. Ma, snimam ja kompleta, imam kameru tu staviti, čovječe, snimam. Čekaj, ja snimam. Kako sad ja ovdje privli... Ne može više približiti, da? Da. Nešto ti bliži šuto. Još te pitao, Emre, nešto još opet pričaj, čekaj. Neka. To te ja pitam. E, reci! Pa ne možeš pričati bez uređaja. A ja ti ne znam čitati sa usana. Hladila se. Gunjaš, crkaju mu se. Gotovo. Nema veze. Ima vrijeme? Ima. Ima. Odlično. Gunjaš, onaj mali solar. Akumulator. Gdje? A on bi išao tonom. Ja, ide on tonom. Samo ja ne mogu ovdje. Pa daj da spojimo moju onu rikavelu. Koju? Ona ima kameru. Sve. Ima kameru ovaj. Koju? U auto. Ima ovu kameru u auto. Koliko te volti to? 12. Moriš 12, zato što ne moraš. Audio. Ovo mu je audio. Audio mogu da tu. Nijem ja što ga. Ma meni nije bitno sad nikako ton.
mu slika. A on bi se čuo sad? Da. On bi se čuo, možda će sad ja moći nešto našto tako. Nemam ja ove ženske jedne, nevim joj, bar idem. A treba mi samo srednja da se spoji ova.